Get him in. Hey, Masahri! Jafu! Sumi! Jafu! Hey, Masumi! Hey, Makuno! Vamo zeleni, ajmo! Jafo, danas hoću dva gola da vidim. Dva gola! Zahra ti! Zakad ti je meja guri, ne moj da slučaj da redim gol, Jafo. Dobro, eto je, radi. Evo,
Hajde da su.
Dobro, dajmo lopu. Yeah.
Ali Džafu, radi Džafu! Eto Džafu, otvori! Ne da.
Hajde Đafo, hajde Đafo! Ej, vidi dole, ovo! Ovo te vidi dole! Ej, još jedan! Pa tu radi, Đafo, radi! Šestinešku malo, ozbilji, Marik! Sako, platinu, kogledu. Ko je šestinešku? Ozbilji malo šestinešku. Ja to hoću reći, ne znam ko je šestinešku. Evo je Đafo, sam se. Dobro, ajde, bravo, ajde, tu je tu. Jer ko sam podam, to da je. Evo! Hajde! Pa šir okolo igraš, Šepka, nemoj nabijat!
Ne mora bija šef, igra oko, tu puče loše. Tako je, ajde. Pičane se. Tako je, tako, ajmo Evra, ajmo. Evra, šta je? Ovo sudija! Ševko, raširi Ševko! Mislim još da piše, Ševko, ovo će nam. Prati Ševko, Ševko, prati Ivan Ševko, Ševko! Ovo je ovo.
Bilo je cuda! Thank you.
dobre, dobre. Igrajte, vi da stanki oni pa. Thank you.
Ajde, ajde, sad, ajde! Tako je, okolo! Bravo, bravo! Otvori šepku, otvori šepku! Bravo, bravo! Daže, bra! Tako je, tako je! Igraj, slobodno igraj, hajdi! Bravo, izađe, zađe se sad! Izađe, brat, ti zađe se, tako je! Hajde, hajde, oko, hajde! Opet, hajde, igra, bravo, bravo! Bravo, hajde, sad, govorim! Znači, pezu! Ja jebem u šiču.
A drugu! Šut! Dobra! Ja, ja, ja.